kako se ja ponašam na društvenim mrežama, ne radim nikada ono što ne bih radio u realnom životu. I to je nekako malo kratko pravilo koje mi se ispostavlja prilično tačno. Druga stvar je da svet društvenih mreža postaje sve više i više zasićen informacijama, tako da i u smislu nas kao korisnika koliko dobijemo informacija, ali i u smislu kada želimo da pronađemo recimo nekog potencijalnog budućeg zaposlenog itd. Tako da sledeći možda neki savjet bi bio da moramo da budemo dovoljno aktivni i relevantni sa sadržajem koji objavljujemo tamo da bismo bili prepoznati kao drugačiji. Kada sam bio u procesu intervjua za LinkedIn i ne znam, prolazio sam kroz nekoliko krugova intervjua i u jednom trenutku sa jednim od intervjuera, naravno povezao sam se s njim preko LinkedIna, i on se kliknuo na njegov Twitter profil. Otišao sam na njegov Twitter profil i prva fotografija koja je bila u njegovom feedu na Twitteru je bio on kako drži onaj beer barrel, što je zapravo, mislim, prilično onako jedna tradicija koja se dešava u tim IT kompanijima, gde se petkom prolaze kroz kancelariju sa kolicima punog piva i okolo idu i tako ulaze u petak i u vikend i tako dalje. I to je u principu možda jedan slikoviti primjer kako izgleda u smislu opuštenosti na radnom mjestu, ne postoji fiksno radno vreme i tako dalje, ali ono što je karakteristično sa druge strane, mislim, logično pitanje je kako uopšte te firme posluju, da? Ono što je sa druge strane jako bitno, to su rezultati. Znači, to su kulture koje su usmerene na rezultate, a kako će doći do tih rezultata, koje uopšte, kažem, nije toliko bitno. Broj korisnika koji trenutno postoji u Srbiji je, trenutno smo lideri u regionu u tom smislu, ali trebamo da budemo i aktivni. Srbija i generalno ovaj deo Evrope je vrlo, da kažem, karakteristično dosta koriste društvene mreže, ali bih možda rekao da neki put ne na neodgovarajući način, možda više za zabavu, ne toliko za neke druge prilike. Tako da mislim da je to prvi korak u postavljanju dela te vizije, da budemo aktivni i relevantno aktivni na društvenim mrežama. A dalje, mislim da će jednom trenutku i kompanije kao što su Google, LinkedIn i ostale, da kažem, velike kompanije, sve više imaju fokus i na ovaj region. I samo je pitanje vremena kada će biti aktivni ovdje. Jedan od kriterijuma za tako nešto je broj korisnika, ali i koliko je ekonomija jaka i tako dalje, tako da nekako prati trendove van društvenih mreža, što je logično. Tako da mislim da je samo pitanje vremena kada će doći ovdje, a s druge strane, napomenuo sam danas i u predavanju par puta da sve više ima prilika da uopšte nije bitno, ne morate da budete fizički prisutni u nekoj kompaniji da biste radili u toj kompaniji. Tako da sve više ima i takvih poslova, tako da vrlo često i ja imam mogućnost da radim od kuće ili da radim u, da kažem, van kancelarije. Mislim da će biti takvih poslova sve više, tako da to je jedan definitivno, da kažem, način kako može sve više da radi za strane kompanije, ali i Srbije. Postoji jedna ključna razlika između tih platformi, to jest job boardova i društvene mreže kao što je LinkedIn profesionalnih društvenih mreža. To je da na platformama gdje se objavljuju poslovi, za poslove se prijavljuju takozvani aktivni kandidati, znači ljudi koji aktivno traže posao. A na društvenoj mreži vi imate demografija, da kažem, svi društvene mreže izgleda tako da imate aktivne kandidate koji su možda nekih 20-25% društvene mreže su aktivni, a ostali su pasivni, to jest trenutno zaposleni kandidati. I sa pojavom društvenih mreža vi zapravo imate pristup čitavom jednom tržištu koji pre nije postojao. Zbog tih kandidati su uglavnom i kvalitetni i duže ostaju na poslu itd. I to je ključna razlika i zašto job boardovi recimo više nisu toliko prisutni. Većina njih ili potpuno, da kažem, ili više ne postoji ili menja svoju, kao što si rekla, menja svoju strategiju, tako da postaju mnogo više bliži društvenim mrežama. Nego što sam počeo da radim u LinkedIn, radio sam u internacionalnoj telekomunikacijnoj kompaniji, radio sam u kompaniji Ericsson, tamo sam bio nekih 3 godine i ono što je bilo interesantno s tim iskustvom je baš to što sam imao priliku da budem virtualno prisutan na globalnom
na globalnom tržištu. Radio sam iz Srbije, ali sam radio u globalnom tim, HR timu kompanije, tako da mi je deo tima bio u Kaliforniji, jedan deo u Švedskoj, jedan u Singapuru. Ja nikada nisam fizički bio na tim lokacijama, niti je bilo potrebno, ali sam stekao sam iskustvo i kontakte sa svih tih tržišta i to je, mislim, ono što je meni pomoglo puno da dobijem i ovaj posao sada i da generalno budem relativno uspešan. Druga stvar je, mislim, možda je kombinacija nekog tog analitičkog pristupa koje dolazi kroz neko moje formalno obrazovanje, inženjersko obrazovanje, ali da radim u potpuno drugoj sferi. I mislim da takvi spojevi zapravo su prilično traženi na tržištu i sve više ima poslova koje zapravo traže takav profil. Mislim da je ključna stvar proaktivnost. U smislu da budu, fakultet će se truditi da im ponudi relativan sadržaj, zavisnosti u kojoj su studijskoj grupi itd. Ali na njima ostaje da budu aktivni van fakulteta. Da li će to biti kroz studentske organizacije, da li će to biti kroz prakse u kompanijama itd. Mislim da je taj trenutak gde zapravo oni preuzimaju inicijativu ključan za napredak. Vreme je neki način u kome oni postaju profesionalci, u kome svi mi trenutno živimo, je dosta teško. Ali dodatno je otežno time što je sad bilo ko na celom svetu je zapravo konkurencija da dobijemo neki posao. Znači jednostavno moramo da se istaknemo iz čitavog tog mora svih ostalih potencijalnih kandidata. Tako da ukoliko nismo proaktivni, ukoliko sami nemamo, da kažem, tu neku pokretačku energiju, vrlo često se neće mnogo toga desiti. To je nekako malo nekarakteristično isto za naše prostore ovde. Nekako imamo neko to nasljeđe možda nekih prethodnih vremena gde se očekuje da, ok, upisat će fakultet, završit će fakultet, dobit će posao. Jednostavno ta formula više ne funkcioniše i sve zavisi, potpuno se stavlja fokus na pojedince i na njegovu inicijativu. Ono što vidim da je, recimo, karakteristično za studentsku populaciju je da možda nisu toliko aktivni ili da jednostavno su malo dvoume se da li bi trebali da budu aktivni na profesionalnoj društvenoj mreži, zato što nemaju do sada neko iskustvo, jednostavno misle da je to kriterijum koji ih odvaja. Mislim da definitivno treba da budu više aktivni, to je da kažem, prvi neki korak što se tiče korišćenja društvenih mreža u smislu rekrutacije, potpuno je tačno. Ne znam koliko se ozbiljne kompanije bave time da baš gledaju Facebook profil ili tako nešto, mada postoje kompanije koje to rade, ali definitivno se gledaju, pa malo pre sam ispričao primjer u kojem sam i ja, pre nego što sam donao odluku možda da ću da radim za ovu kompaniju, gledaju i Twitter profil jednog zaposlenog i to jednostavno postaje, jednostavno imamo mogućnost i uvid u sve to. Mislim da u tom smislu dosta često se postavlja to pitanje privatnosti, sigurnosti, šta treba da postavljamo na koje društvene mreže, opet se nekako svodi na to, samo nemojte da radite ono što ne biste radili u realnom životu i to je to.